Vranjska apotekarska ustanova je u vrlo loše situaciji jer su dugovanja dostigla 200 miliona dinara. Bilo je pogrešnih koraka i sa nivoa Republike, koja je takozvanim državnim apotekama oduzela bonitete, dok su privatne dobile veća prava. Međutim, i aktuelni menadžment nije radio dobro. Ja vam najiskrenije kažem, to će možda nekome da smeta, možda će nekome da prija, ali ja smatram da taj menadžment mora da bude smenjen u što kraćem roku jer ću da vam kažem podatak to što smo dužni, dužni smo. A, postoje neka vansudska poravnjanja koje direktorica je direktorica poteke odradila. Ne mogu ništa da vam pričam o tome, jer zaista to ni nije za javnost, niti bih se ja nešto previše petljao u sve to. Ove, ali vam kažem da su dugovanja gotovo svakog meseca po nekoliko miliona se tone sve više i više. Postoji ideje kako da rešimo taj problem i mi ćemo raditi na tome, jer nas opterećuju i apoteke u Hanu, Surdulici i drugim gradovima. Moramo da nađemo modus da sve te apoteke odsečemo, da ostavimo na, u našem gradu samo apoteke koje donose novac. Nažalost, ta trenutna apoteka koja jedino radi posljedno apoteku je u domu zdravlja, da sve nerentabilne apoteke zatvorimo i da možda otvorimo neku novu apoteku na nekom mestu gde će ona postati, ove, gde će ona postati rentabilna. Ali sve to sa novim menadžmentom. Greška aktualnog menadžmenta i pokušaj otpuštanja radnika koji nije dobro sproveden, tako da su ponovo vraćeni na posao. Inspekcija rada ih je vratila na posao i oni sada primaju platu. Uzeli su ogromne плату, primaju platu, a pritom ništa ne rade. Znači njim oni nisu raspoređeni ni na kakvim Miš poslovima i to samo da, ide sve da, dublje i da dublje. To. Znači, kažem još jednom, kao što je u radiju zdravstveni centar, mora tačno da se zna koji ljudi treba da budu otpušteni. Ne možete vi da otpustate tamo nekog diplomiranog pravnika koja je veoma bitna spona za funkcionisanje apoteke, da njega otpustite da bi se sutra dan morali da advokate da vas zastupaju, a da pritom ostavljate neke ljude koji radi na kompjuterima, ovaj, koji unose recepte i sve ostalo. Znači, moramo prvo da odaberemo kadar koji će da bude otpušten. Oni koji najmanje donose, koji su najnepotrebniji apoteci, oni moraju da se otpustaju. Iako je bilo najava da će se sutra na sednici Skupštine naći na dnevnom redu smena rukovodstva apotekarske ustanove, to se najverovatnije neće desiti jer nije sve spremno, kaže Stajić. Inače, Grad će se još dugo boriti sa dugovima apoteke i nadamo se reprogramu. Sreća u nesreći je što se dom zdravlja u prethodnim godinama nije odvojio, inače bi sada i njihove obaveze trebalo da preuzmemo.